Da, ali meni nekako, ovo su neke nove generacije, ali oni su pak legende, da mi malo bez veze kad mi stavim uz tu rečenicu sa njima, ali dobro. Sve ovo lepo, sve je super, iskreno da kažem, ovo je veliki šok za sve. To je, da. Niste se nadali? Pa ja se nadam, ja sam znala za prvu, mislim da će biti možda druga, ali ovo ne. Mislim, videla sam ja i da idu i da pitaju da sam tako Aleksandra, mislim. Ne znam, ja sam što bi rekao i trebao da znali, sad već toliko je to medijski ispraćeno da neko ne želi, ne interesuje da je ta muzika ili ništa, nema šanse da, da preskoči sada jer toliko je to zaspođeno. Je istina. Ja nikad za sve ove godine nisam nazvala ni jednog novinara da bilo šta napiše o meni. Uglavnom sam ih molila da ne pišu, samo da postave na miru. I ovom što se dešava sad u medijima je meni isto neverovatno, jer ja nisam taj tip, ja nikada nisam davala nekog povoda da se toliko piše o meni i sve se ovo desilo prirodno. Posle te tri Beogradske arene su oni sami krenuli da prave od toga, znači niko se nije bavio marketingom, nego je to prirodno sve. Nekako su mediji shvatili eto da sam ja stvarno, možda nisu verovali da ću napuniti, nego da smo rekli onako. Kao puno je. Da, puno je, pa... Onda sam razmišljala da li da ipak malo izađem, dam neki intervju. Napravili smo druženje sa novinarima i tako smo najavili drugu. Gdje su išli dve nedelje samo bilbordi. I to je to, da, samo dve nedelje i to je bilo to. Onda za treću kada smo pustili, isto išli su samo bilbordi, ja sam objavila na Instagramu da najavljujem treću i to je bilo to. Znači ništa mi nismo radili, da kažem spektakularno, da ne znam, nije da sam išla po emisijama, ne. Kažem, sve sam nekako desilo. Super. Ali eto, danas su tu i društvene mreže i to ljudi... Ali pa znam da to u jednom danu dode 10.000 karata. Da, to je nemoj, to je meni. To je ludo. Da. Ne, to je nakon Beograda, nemoj snimki iz Beograda. To je Beograd, da, to je Beograd. Pa su svi vidjeli, ono... Veliki broj njih ide na tri koncert. A treba i pet izdržat koji ćemo raditi. Da, to ona. Biće peti. I peti. Najavljamo. Wow. E onda je to test rekord. Šta nakon pet arena Zagreb, ja ne znam. Šesta. Da. Do Božića. Da, da. Svaka čast. Svaka čast, stvarno. Pa meni neprestano ljudi piše, ja mogu vama da pokažem poruke. To je, nismo uspeli kupiti za četvrtu, molimo to otvori peti. To je i dalje šalju poruke, ja ne znam koliko... Ja nisam u stvari znala da me, mislim, dolazim, ja sam puno nastupala po Hrvatskoj i ja znam da me ne vole, ali ovo je stvarno, mislim, neočekivano, pa niko. Mislim, moji prijatelji iz Ekstra FM su verovali da će biti druga, ja sećam kad su pričali, rekli su, ma sigurno ćeš, pa ja imam puno prijatelja ovdje, koji su bili sigurni, kaže, vidjet ćeš, prva ima da prodrži za čas, ja sam i, mislim, verovala sam, ali ne da će to tako brzo baš oteći, da će se ovako desiti. Prvi album, to jest, ajde sad drugi koji je bio pretprošle godine. Sve što sam, ja sam bukvalno sve uložila u taj, pa onda sam, mislim, krenula da radim, naravno, koji, ja radim svaki vikend, mislim, sad je odmaravalo, ali inače pričam petak, subota, pa radim, pa sve što zaradim je opet u sljedeći album, jer to dve godine za redom snimiti, za one sam snimila 7 i za ovaj 9, znači 16. Ja sam ispotova, to je svaki spot, čak ono izvuktiš i da smo snimali treći dan. I to je po 20 i nešto sati snimanja. Jako naporno, mislim, svaki posao na svoj način ima neke prednosti. Ali to je baš naporno. Jer sam je radila, pa imam malo dete kući. Pa mislim, sve to zajedno... I ono traži svoje. Sve to zajedno je naporno, dobro, eto, rezultati su tu. E sad ja više stvarno nemam šta da kažem i ne znam šta da napišem. Samo što je. Morala sam 4 puta da smišljam šta ću, kako ću, ja više nemam nikakvu ideju, hoće da mi pomognete. Zagreb bez riječi, bez riječi. Bez riječi. 5 puta je 5 puta. Da, šta mogu da kružemo da si... Šta reći? Šta reći? To sam već rekla. I šta reći? Aleksandra treba inspiraciju šta da kaže. Da, ja više ne znam. Hoćemo li peti put? Stavi pet puta, dam. E, da. Pet puta, dam. Biće pet arena, pet večeri ljubavi, pa tako smo. Tako je. I svaka večer će biti posebna. Bravo.